Sigurno da nam dosta znači, da nam dosta znači ova atmosfera i sigurno da je bila dosta dobro izbuljiva atmosfera, da je bilo dosta ljudi. Sigurno da nije bilo ovih vremenskih nepogoda, sigurno bi bilo još više ljudi, ali nadamo se da će u narednoj sezoni, u narednim utakmicama sve više ljudi bodriti nas. I ova fantastična dodela medalja, koliko ti znači? Pa sigurno da meni kao mladom igraču dosta znači i mnogo mi je lepo da doživim ovakvu dodelu, ovako mlad, i sigurno da je fantastično bilo. I odmor, a potom možemo jednu čestitku da čujemo. Bravo, doktore fudbala. Znamo ko te najviše bodri ovde i možemo li još eto da čujemo kakvi su to planovi, jedan kratak odmor, a potom i naporan rad. Pa da, sigurno da je Čupa bio svo vreme mog dolaska u prvi tim ovde i sigurno da mi dosta znači njegova podrška. Planovi su da imam odmor 15 dana, imamo kupljen mada reprezentacije i posle toga se vraćamo treninzima i novim izazovima.